pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Naša pravoslavna vera ima sveto trojstvo, obeležili smo i sveta tri jerarha, a srpska narodna muzika, Bogu hvala, ima svoje narodnjačko trojstvo. Ima kompozitora, ima pevača, ima ako hoćete i jednog izuzetno harmonikaša u jednom čoveku. Taj jedan čovek, Gorostas, je gost emisije Pesma kao lek, Novica Negovanović. Dobro ti došao u moju emisiju. Hvala tebi, Gorane. Pre svega drago mi je da sam u tvojoj emisiji i uvek mi je zadovoljstvo da budem tvoj gost i da popričamo na temu muzike, jer to je neiscrpna tema, veoma kompleksna. Evo, ti je crpiš koliko već godina? Mada ti kažeš ko godine broji, starosti se broji. Pa ne bih da brojim godine. Ali je crpiš. Da, počeo sam od rada. Pa otkad znaš za sebe, praktično. Pa da. Ceo život sam u muzici, obzirom da potičem iz muzičke porodice. Koliko ja znam, i otac, i stric, i brat su harmonikaš. Pa ti si trebao da budeš mnogo netalentovan čovjek da ne budeš muzičar. I moja deca su krenula istim putem. To tek da ne pričam. A radimo na tome da budu bolji od tate. Da će Bog. I tako valjda će se i to desiti. I... Tako da Negovanovići sad izbacuju ne samo narodnjake, od kojih ja počeh, nego koliko čujem i klasičare, tvoj sin, jel' tako? Da, moj najmlađi sin se bavi klasikom i voli klasiku zaista, čak i komponuje neka klasična dela. Već počeo da komponuje. Komponuje, sa koliko si ti godina počeo da komponuješ, da sećaš? Ja sam... Ti malo stariji. 30-ak, a? Ma ne. Imao sam... Jesi imao 30? 19, 20 godina. A kad počeo da... Kad sam počeo da komponujem, da. A imao si 20 godina, ili? Tako nekako. Dobro. A sin je počeo da komponuje sa koliko? On 13 godina. I to je klasično. To je ozbiljno. Klasičnu muziku. I sad pazi, zamisli ti sad vratiš se kući, a on gleda, tatu, kako peva u mojoj emisiji pesma ko ti potražim, hoćeš li da daš? Kako će da reaguje taj jedan klasičar na jednu tako pomalo jeftinu pesmicu? A neće on tatu pogrešno da skupio. A neće tatu pogrešno? Neće. Tata, zna on da je tata uvek ovako fin i po naravi i u svakom drugom pogledu, tako da nema problema. Institucija naše narodne muzike, Novica Negovanović, u emisiji Pesma kao lek, a večera smo se opredelili da zaobiđemo sve antologijske pesme Novice Negovanovića. Ovo će biti radni naslov emisije Novica Negovanović sa B strane. Dakle, da puštam one pesme, neću da kažem koje nisu prošle daleko od toga. Sve su ovo znane pesme, ali ipak ne spadaju one, da kažem, mnogo korišćene, znaš. Dobro, malo možeš da me pomeriš, a nemoj mnogo. Ako ti potražim, hoćeš li da daš? Ako ti potražim, hoćeš li da daš, hoćeš li da daš, hoćeš li da daš. Pesma kao lek. Nole, mnogi bi rekli, pa zar je ovo Novica Negovanović peva? I šta se dešava, na primjer, ja znam sad ovo postaje sve aktuelnija pesma, na primjer, jednoj dami je tražena ova pesma u kafani, i kako se to završilo? Ja sam mislio da to izbegnem, da ne prijavim, ali nemam kut. Pa čulo se. Čulo se. Došao je gost i poručio pesmu pevačici, tu negdje u okolini Beograda čujem da se desilo. Da. Poručuje, ako ti potražim, hoćeš li da daš, i ona ko zna kako je to shvatila, a uzvratila mu je šamarom. Tako da ovaj jedva posle svega toga došao sebi i uspeo da objasni da sam to ja
snimio i da se ta pesma peva i da je mnogi vole. Ozbiljan čovek snimio, da, nešto si ti nego ozbiljan čovek. I da se ne odnosi čovek. Na ono što je ona mislila, nego u pesmi kaže nešto da drugo. Da tekstu, da. E sad, kad ja izustih ovo da si ti ozbiljan čovek, ti pobedi na prvoj harmonici u to vreme Jugoslavije 66. godine. Tači. Jedno sad da podelimo taj utisak, dolaziš ti ovenčan slavom prve harmonike Jugoslavije u svoje Kraljevo. Kako su neki tad prokomentarisali tvoje onako malo nabusito ponašanje? Aj to da podelim. To je, najlepša priča je to, to je Miša Mijatović najbolje objasnio. Mm-hmm. On je bio neke godine isto u žiri u Soko Banji i sad nekim ljudima koji su došli iz Čikaga, bili su malo protiv ove bivše politike. Tako, drugačije su orijentisani bili i pričaju kad je Novica pobedio Soko Banju, kažu ovo je sad i ovako kako je, ali kad je on pobedio, pa kad on prođe kroz Kraljevo, ko da je Tito prošao kroz Kraljevo. Znači, padaju ničice. Da, a ovi iz Čikaga kažu, sa jakim čovjekom si ga uporedio. Gde je našo njima baš tako da ispriča. Bilo je to zaista predivno, pred mnogo ljudi kažu da je bio po onim brdima čak 30.000 ljudi, što je neverovatno za Soko Banju. 30.000 ljudi bilo posvetilaca u to vreme? Da. To je bilo strahovito. Bilo je 200 harmonikaša iz cele Jugoslavije, čak i Slovenije ih je bilo. Ja sam siguran bio da ću dobro da odsviram, jer sam se ozbiljno spremao za to takmičenje. Koliko se ti spremao te godine za Soko Banju, da li se sećaš? Ili je to možda trajalo čak i više meseci ili godine? Pre toga više meseci, ali dva meseca sam po 10 sati svaki dan, ne skidajući harmoniku, vežbao. Tako da sam, što bi naši moji kolege svirači rekli, prevežbao. Evo kako zvuči Novica Negovanović kad prevežba u pesmi Kamo naše puste sreće da se nikad sreli nismo. Novica to i komponuo i svirao i pevao na reči. Upravo sam mu posvetio dve emisije ovde, to je za tebe informacija, najvećem pesniku bosanskog sevdaha Safetu Kafečiću. Pa evo da čujemo kako ti pevaš Safetove stihove. Za sva vremena, Novica Negovanović. Kamo naše puste sreće, da se nikad sreće. Pesma kao lek. Bila je to pesma Kamo naše puste sreće da se nikad sreli nismo, ali rode moj, koliko ja znam, kad se ti vrati iz Amerike, ti si ovaj refren malo prekomponovao. I kako sad glasi u tvojoj? Vrlo često je. Pa za one koji ne znaju, ja sam 15 godina proveo u Čikagu i tamo neko kaže, to ti je bilo izgubljeno vreme, bolje da si bio ovamo. A šta ti kažeš? Pa, posle svega ovo kad podvučeš neku... Moje očekivanje su bila da ću ja tamo da imam više vremena da se bavim muzikom i grdno sam pogrešio. Shvatio sam da nema vremena za to, tamo se sve vrti oko biznisa, oko poslova nekih drugih, a ponajmanje oko muzike. Međutim, uspeo sam jedno jutro da ustanem rano i da vidim da sunce stiže iz pravca Srbije. I ti se pitaš šta? I ja se pitam šta ja ti Novice tražiš ovde, vraćaj se što pre kući i pokušaj da malo uveseljavaš ovaj naš narod tamo u Kraju. I tako se naš Nole vrati svome rodu, a ja ću ti samo reći, zbog onog stiha koji glasi Kamo naše puste sreće, da okean... Kako... A da, u toj pesmi se poneki promenim. Da, kako to glasi u tvojom? Pa kaže, Kamo naše puste sreće, da okean prešli nismo. Prešli nismo. To je tvoja pokajnička pesma na neki način. Može si tako reći, može si tako. Pošto je ovo večeras druženje sa malo ovim ređe slušanim i ređe korišćenim pesmama iz repertoara Novice Negovanović, ako takvih uopšte ima, sad odmah da se ogradim, evo sad jedna ovako baš, vole to ovi moji žestoki dvojkaši, znaš, da ima tu malo sete, to malo paranja srca, znaš, a ti imaš jednu takvu koja kaže, gde je noćas otvorena? Šta kažeš ti u odbranu te svoje pesme? Je li imaš utisak da bi ta pesma mogla da se živi? Mnogi mi poručuju tu pesmu i sada i vidim da je vole. Jer mnogi kada ostanu malo duže u kafani,
pa im ono fajron bude da, ranije. Da, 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 onda da. Se upitaju gde li je otvoreno da idu na drugo mesto. I, tako to. I da je čujemo, ovo će biti premijera u ovoj emisiji. Nikad je do sada nismo slušali. Bilo je u mojim radio emisijama, ali pošto radio više nema, ono pravo podano, na našu žalost da tu temu ne otvaramo. Šteta što radio nema. Šta teh ja da kažem? Dakle, gde je noćas otvoreno, pita se i peva legenda narodne muzike, moj rod i moj ponos, Novica Negovanović. Pesma kao lek. Novica Negovanović u retku, a lepoj pesmi. Nego, ovde je na ploči potpisan tvoj brat, naravno, maestro i izuzetan kompozitor. On je pre svega kompozitor, za razliku od tebe koji si sve to što jesi. Gospodin Predrag Negovanović je ovde potpisan. E sad, ja uvek volim da znam. Znaš kako je to tad bilo? I zbog tantijema, i zbog, da se ne lažemo normalno, porodičnih i bratskih obzira. Ja se sećam, Šaban je potpisivao Gocu na jedno 40 kompozicija i ispod Debre Goca, njegova plodan kompozitor, razumeš? Danilo Živković je potpisivao svoju Veru, Vukas je potpisivao Slavicu, svoju suprugu. Je li ovo zaista Predo iskomponovao? Ili ste i vi to onako... Pa mi smo uvek sarađivali i tako, on je meni motivisao me u mnogim pesmama, tako da sam ja... Uvek smo vredili i pomagali jedan drugom u svemu. Tako da je to bila jedna tako vrsta, onako to... bratska ispomoć, bratska, jel da? Bratska ispomoć i bratska podela i tako. Pošteno, pošteno, pošteno. Nego, jesi li ti imao prilike, kad već otvaram tu temu, a znam da si se i sa Šabanom poznao i sve to, reci ti meni, je li njegova Goca zaista bila tako muzikalna i pa mi pisa. Se privatno nismo mnogo družili, mada smo Šaban i ja putovali dosta, ja sam i u Americi pravio turneju njemu i Miroslavu i Vesni Zmijanac i tako da, ali putovali smo i ovde po Jugoslaviji i tako, ali privatno... Taj detalj ne znaš. Eto, ne mogu da kažem. E, dobro. A sad... Opet jedna zaista pesma koja će se prvi put čuti iz repertoara Novice Negovanovića, a mnogi će reći, Bože, zar je ovo Novica snimio? Aj prvo da je čujemo, pa ćemo onda da je komentarišemo. Reći ću zvanično. Novica Negovanović, snimak iz 75. godine prošlog veka, sa kompilacijskog albuma, gde su pesme velikana pesničkog i kompozitorskog Radeta Jovanovića, i na toj ploči je Novica snimio pesmu Radeta Jovanovića, Sava Sirogojno, uz ansambl, simfonijski narodni i vokalni kvintet Budimira Buce Jovanovića. O Savi Sirogojnu peva Novica Negovanović. Sava Sirogojno, slano pesma kao lek. Jesi čuo ovu pesmu i kako samom sebi zvučiš posle toliko godina? Ja sam tu pesmu vrlo brzo naučio, Buca mi je pokazao tu pesmu i ne znam, da sam čekao duže, možda ne bi ona tako dobro izgledala i dobro zazvučala, nego sam i u tom trenutku u studiju kad sam je naučio, osetio... Izletelo je sve iz tebe. Izletelo je jednostavno i mislim da je to najbolji snimak kad je moje vokalno izvođenje u pitanju od svega do sad. Hoćeš da kažeš da si ovu pesmu najbolje otpeo od svih? Tako čak ja, uzimajući i tvoje ove antologije. Da, tako ja mislim da je tako. Sad uvek prepuštam drugim. Naravno, uvek postoji, pretpostavljam, jedna vrsta žala što sa velikim Bucom Jovanovićem možda nisi snimio malo više. Ne znam da li postoji taj žal. Postoji sigurno. Jel da? Postoji, sa Bucom sam mnogo lepe odnose imao i on je dok sam ja bio... Iako ste dva stila bili. Da, bio sam odgovorni urednik 10 godina u Jugodisku i Buce je dosta toga radio i on je kod mene sa Safetom i on snimao, ja sam snimao sa Safetom i sa mnogim drugim pevačima. Tako da je Buca ostavio velikog, velikog traga
kad je lepa pesma u pitanju, čak i njegova Narodna kola. Znam da je, pričao sam sa Mijom Krnjevcem, često o harmonikašima, tako razgovarali smo, i Bucu je uvek sve u superlativu govorio za Bucu. Tako, zapisivali smo neke note od mojih stvari, od tog Pericinog kola mi je to zapisivo. Kaže, ali ja ću konsultovati Bucu da on proceni koliko sam ja ovo lepo uradio ili nisam. Tako, vrlo. Onda smo pričali i o Draganu Aleksiću. Kako, i Mija Krnjevac je rekao, Dragan Aleksić iz Mrčajevaca, svi mi sviramo, ali Dragan najmaštovitije svira od svih nas. A tačno je to, na mene je dosta, pored Mije, koga stavljam u prvi plan, Buci Jovanović. Već je tu možda drugi, treći, ali da, sigurno. Da, Dragan Aleksić isto. Apsolutno. Da. E sad, ovde će se mnogi pitati, ovde čujemo da te mnogi poklapaju svojim glasovima. Ko sve tu peva u ovoj pesmi? Sava Sirogojna, da li se sećaš? Oni su potpisani kao neki vokalni kvintet. To je Buca odabrao, ja ne bih... A to je Buca odabrao pevače. Da, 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 to je, da. Ali zaista zvučite fenomenalno, moram da priznam, cela ta ekipa. Ja se uvek naježim kad čujem ovu pesmu, odmah da ti priznam, a ti ćeš mi sad reći vrlo iskreno, jesi li posle tog pevanja u studiju 75. godine ikad više imao priliku da zapevaš tu pesmu? Sava Sirogojna. Ne, nažalost ne. Nisam. I posle toliko godina pevaš je u mojoj emisiji. Da, da. Ukazao si mi zaista. Gorane, zaista... meni je mnogo, zadovoljstvo mi je velika i čast što te imam za prijatelja. Jer gde god krenem, a svi mnogi slušaju Muzičku apoteku, mnogi znaju Gorana Miloševića, samo o tebi govore, to su reči hvale i ovako prosto se čude koliko si ti u toj oblasti, koliko znaš i poznaješ, a ne baviš se muzikom, nego si pravnik po struci, ali voliš ovo što mi radimo. Tako da izuzetno te cenim i ne samo ja, nego mnogi moje kolege. Pa znaš šta, u ovom svetu kad se prodaju i novine i televizijske emisije, kad uglavnom nagradiš čoveka, ja se trudim da kažem i poneku lepu o svima vama. Pa me možda zato i cenite, evo da budem iskren. Pa evo, dobro, ima, ti nađeš sa svakog lepu reč. To pa biće da je to u pitanju, to da govori tebi o tebi. Mislim, čoveka je lako naružiti, a ja govori. Se trudim, vidiš, i svakog da izvučem ono najbolje. Jest. I mislim da je to recept. Kako da ne. E, idemo sada, poštovani prijatelji, posle ove antologijske pesme Sava Sirogojno, da se vratimo sad opet ovim malo, da kažem, nostalgično zavičajnim pesmama. Jedna od pesama koja, čini mi se, oživljava i na moje oduševljenja, verujem i tvoje, je pesma našeg zajedničkog prijatelja, također pesničkog velikana i harmonikaškog, naravno, i uopšte estradu Miće Stojanovića, pored Vodeničara na Moravi, koja je već antologijska pesma. E, opet sa B strane, vidiš, vraća se pesma Okićena s malo para, harmoniko moja stara. To mi mnogi traži. Tome si sam svedok, jel da? Jeste, jeste. To je divna pesma i tu sam pesmu isto i Vodeničar na Moravi koju sam snimao, to mi je Mićo doneo u studio i u Filmskom gradu Košutnjak u Gori, ja sam obe naučio tu na licu mesta i odmah ih otpevao. I tako da primetio sam da to po najbolje, kako to narod kaže, pije vodu kad odmah, dok je sveže, da se to odmah uradi, jer kad je pevaš... Pa kao i Sava Sirogojno isto, tako? Da, baš... U tom momentu si to osetio, tu emociju i doneo si najbolje na svetu i to je to. Da, da. Onog momenta mi se svidjela... A da si je krpio i snimao ko ovih dana što snimaju... E, pazi, ja slušam najave ovih današnjih grandovi zvezda, šta kažu? Kaže, ja se spremam da uđem u studio. Ej, ko da lansira svemirski brod Apollo 14, razumeš ti? Kaže, nismo u studiju, vrlo brzo završavali snimanje. A ti iz kafane u studio? Orkestar posedali ovako, prvi put za probu, drugi put u snima, kako je neko nešto pogrešio, treći put idemo odmah u miks. Odmah miksamo. I to je celo spremanje za ulazak u studiju. To je sve. Pre toga se spremimo, naravno uvežbamo to, lepo probamo i kad je snimanje, tako je. Vrlo brzo se završi. Jeste. I šta bih rekao, pobeže mi misao, ali bilo je vrlo važno. Za to vreme da čujemo pesmu pa ćemo se vratiti na tu tvoju misao. Dakle, Okićena s malo para, harmoniko moja stara, Novica Negovanović. Zasviraj mi onu našu.
pesma kao lek. E sad, Nole, pošto si to što jesi na harmonici, naravno, i nije to samo moje mišljenje, to je mišljenje i najvećih harmonikaških genija sa ovih prostora, da si kao harmonikaš zaista ostavio pečat za sva vremena i da si mnogima, kako se to žargonski kaže, postavio domaći zadatak. E sad, kad smo kod domaćih zadatka? Mnogi su se hvalili kako su u to vreme, znaš ono, kad su krenuli ti tehnički razbijači, ti virtuozi od Jovice Petkovića, svi su ga tad manje više kopirali, uspešno, neuspešno. Kaže, ovaj kad svira, otpadaju dugmići, ovaj je razbio meh, razbuco, kaže, šišti i pišti kao lokomotiva. E, onda, kaže, Novica Negovanović počeo da svira i preko sakova. Kako se to tebi desilo, to je legendarna priča, to moraš da podeliš u ovoj emisiji. Kako si ti svirao preko sakova? Otkud ti ta ideja? Volio sam uvek da se lepo obučem i tako. I na tome ti čestita, hvala ti da, za moju emisiju. Novo odelo, fino. I sad mi je smetalo uvek kad uzmem harmoniku i stavim preko sakova, kajiš i ovde pokvare mi ovaj fazon, ove ramenice i sve to. Da se to ne bi desilo, ja onda skinem sako, pa prvo harmoniku i kajiš i ovuda, pa sako preko kajiševa. I sad u jednom momentu ne znam otkud mi je bila ideja, nekako mi je ovaj sako na klavijaturi. Ti prekrio i... Prekrio. I ja probam, napipam dugmiće, može. Krenem preko sako da sviram. To je mnogo godina prošlo i dan danas kad me sretno ljudi, jer se sećaš, rekao, ja se sećam, dobro da se vi sećate. I jesi uspevao celu pesmu da osviraš preko sako? I to kad su najteže fraze, ja baš tu raspalim preko sako i onda sala na noge, svi. To je haos bio. To može samo Novica Negovanović. Zaista divna priča, divno podsjećanje. Nego, ajmo malo ovde sad da napravimo još jedno, ajde da kažem, stilsko poređenje. Ja znam, slušam za neke harmonikaše, to velike harmonikaše, te neke stručne observacije, stručne, a pomalo i narodske, znaš. Kaže, ma dobro on svira, ali to je mlako sviranje. Onda kaže, isto tako, jeste on kaže virtuoz, ali to je lenjo sviranje. Pa onda za neke kažu, ma kaže on vrhunski svira, ali to je katoličko sviranje. E sad, objasni ti meni ovako prostonarodno, na čisto Vukovoj ćirilici, šta to znači u suštini kad neko svira katolički? Ajmo prvo. Bojim se da ne povredimo ove klaviraše što sviraju klavirne harmonike, to smo mi polemisali. Znači, uglavnom se na njih misli, jel? Pa na njih se misli iz razloga, jer stvarno klavirska harmonika je tehnički drugačije urađena od dugmetara. Kod klavirske harmonike taj raspon veći i tako teško je. Malo je harmonikaše koji mogu, recimo, šumadijsko lagano kolo na klavirskoj harmonici da osviraju, da to zazvuči baš onako moćno. Je li to mogao Tomica Milić? Tomica Milić. A, ja mislim da je ovo. Isto, Pavkovića cenim i njegove učenike. I tako, tu je sad i Vlada Panović. Tako je. Krenuo je i Jaco Sofronijević. Apsolutno. E, o njima ćemo pričati malo kasnije, pošto sada čujemo još jednu tvoju antologijsku pesmu, malo ređu, ali nedovoljno iskorišćenu. Nikad reći gotovo je. Pesma kao lek. E sad, pomenuo si, dakle, u jednoj priči Mišu Mijatovića, pomenuo si i Acu Sofronijevića, pomenuo si Vladu Panovića. E sad, šta upravo vaš četvorica pripremate u našem Kraljevu ovih dana ili narednih godina, da tako kažem? Polovinom aprila mi planiramo da održimo jedan koncert koji će biti preteča festivala koji planiramo da bude tradicija u Kraljevu. I to će biti, znate i sami svi da imam četiri prve harmonike Jugoslavije iz Kraljeva i koliko pevača. O tebi smo već pričali, sledeća istorijski je Miša. Miša Mijatović, zatim Vlada Panović. Koji je sad šef Velikog narodnog orkestra Radio Televizije Srbije. Da, Aca Sofronijević, koliko Miša uspeha, sad što kažu, vrlo mlad, ali vrlo talentovan i uspešan. Ima dobru ekipu, dobar orkestar. Sve su to moji Kraljevčani i ja sam ponosan na njih. Dragi su mi to, dragi kolege, divni su ljudi i sad napravili smo plan da taj koncert... I kako će se zvati taj koncert? To još uvek
bilo je... Mozgate malo. Još uvek tražimo rešenje za pravi naziv toga. Ali sledeće godine ćemo već festival koji će biti... A to će da preraste u festival? To će da preraste u festival, da. I tako da... Koji će biti, da kažem, svake godine u Kraljevu. Svake godine tradicija da bude... Jer Kraljevo to zaslužuje, Kraljevo je... Takmičarski festival, da kažemo, samo kola ili pesama ili jedno i drugo? Uglavnom ćemo na mladost da stavimo akcenat. Znači, mladi pevači, mladi harmonikaši i tako to ćemo isticati da oni što smo mi ovo do sad gradili, da oni nadgrade, da budu i bolji od nas. Lepo rečeno, a sad stižemo do još jedne pesme sa B strane, ali antologijske B strane, jer na A strani je... Zaista pesma koja je dugi niz godina bila tvoja lična karta. Dakle, na A strani beše, koliko se sećam, Prođe leto 30. A na B strani ostala opet vrhunska pesma koja naravno nije to kalibra u smislu hita, ali čućete koliko je lepa. Svet je mali, srešće vas. To smo imali mnogo puta prilike da čujemo u običnom životu ovako. A to je samo iskoristio tvoj najverniji saradnik među tekstopiscima, legendarni Ružija Krupa. Ružija Krupa, ta saradnja traje mnogo dugo i od početka. Mi smo nekako, da tako kažem, radili na istoj frekvenciji. Tako, onda. To je uhodan tim i nizali smo zaista... Bili ste u to vreme pobednički tandem, to govore svi podaci. Da, 10 godina sve se pozlatilo, svaka pobeda. Naročito kad je Jugoton tvoje prisustvo u pitanju, jel tako? I da čujemo pesmu Svet je mali, srećemo se, Novica Negovanović, 75. godina prošlog veka. Pored sebe mirno proći. Pesma kao lek. Evo nas, poštovani prijatelji, polagano ulazimo u fotofiniš emisije. Nole, ja znam da si ti čovjek koji je zaista neviđene energije, neviđenog optimizma kad je u pitanju tvoj posao, kad je u pitanju uopšte borba za prave vrednosti i na estradi, u diskografiji, uopšte u narodnoj muzici. Reci ti sad meni pošteno, pošto si ti dobitnik... Ajde da kažem i najvišeg priznanja od strane institucije predsjednika Republike pre neku godinu, pošto imaš i status istaknutog estradnog umetnika. Šta bi uradio, pitam te najiskrenije, da si u poziciji da sa državnog nivoa iz nekog ministarstva odlučuješ šta bi prvo uradio kad je diskografija i estrada u pitanju? Pa to bi moralo da se... U nekoliko rečenica. Da se nađe nekog boljeg reda i da se malte ne i o zakoni to, da se zna koliko će naš folklor, naša narodna muzika biti u medijima zastupljena, koliko druga sa strane. I to očekivao sam iskren da budem, kad sam se vratio iz Amerike, da će neko da prepozna, obzirom da sam imao fantastičan rezultat sa Jugodiskom i da sam uspeo da okupim ono što je sve najkvalitetnije u narodnoj muzici. Tamo, da će mi neko ponuditi mesto nekog urednika koji bi poveo računa o tim stvarima i pobrinuo se za pravu našu narodnu pesmu. Sada to radi Vlada Panović i ja se trudim, a volim uvek da dejstvujem iz nekog drugog plana i da pripomognem kad vidim da je prava stvar. A ti ne voliš sebe da ističeš, da, ja to znam, evo, da podelim to. Jednostavno, želim da budem, da bude nešto od opšte koristi, a eto da dam podršku, kažem, pravim stvarima. A bez neke samo reklame, ili da? Ne, da. Nije mi bitno. Bitna je profesija kojom se celom života bavim. Ja sam strašno tužan zbog svega ovo što se dešava zadnjih godina i što nam... A moraš priznati, pomenuo si zadnjih godina, to se ipak počelo dešavati još krajem 80. godina kad si ti upravo zbog toga i otišao, tako? Pa a povod je veoma jednostavan. Da, jednim mi smo još tada počeli da uvozimo neke strane arije. Da, složit ćeš se. Tačno tako. A mi smo toliko bogati folklorom da imamo za izvoz, a ne za uvoz lepe. Kako da ne? Ja se sećam tog koncerta, sećaju se mnogi u Sava centru koji sam organizovao tamo. 87. godina, to beše neka godišnica Jugodiska. Bože, pa vas je bilo, čini mi se, Sto na bini, Gudači, Dragan Knežević, ovamo maestro Boba Spasojević. Da, da, da. Ti, sačuvaj, Bože. To je bila ekipa mnogo jaka i mnogo dobra. Imamo mi uslovi, tekako,
da napravimo reprizu svega toga i to mi je stalno prisutno. I to bih želeo da se desi, da jednostavno spasimo tu pesmu, uvozimo, zašto da uvozimo, ako druge stvari uvozimo, zašto pesmu da uvozimo. Ja uvek kažem, ne može se nikad ljudska duša zameniti reglerima i, i kompjuterima. Bravo. Mi smo snimali tako kako smo snimali, kažu pomoću štapa i kanapa. A zato te pesme imaju duše, izvini moli. Zato ima duše tu. Da, jeste štap da, i kanap. Da. Upravo tako. Nismo imali tu tehniku. Kompjuter jeste moćna stvar, ali ga treba upotrebiti na pravi način, ne zloupotrebiti. E, vidiš, to je to. Ne ako su falševi da ih kompjuterski ispravljamo tako i tako. Tako prvo instrument, prvo pevanje i to, da se to uradi, pa onda da se uđe u studio, da se snimi i onda to zazvuči. Da ima malo i duše u svu tu elektroniku i tehniku. A dušu ne može kompjuter da da. Bravo, majstore. Drago mi je što si to pomenuo. Ja to pričam i svoje deci, na primjer, kada odlaze na taj internet. Imam jedan savjet, a to povezujem sa mojim šabačkim vašarom, pazi. Ja kažem ovako, i na šabačkom vašaru i na internetu. Nećeš se zagubiti, samo ako znaš zašto si došao i šta tražiš. Pa ako znaš zašto googlaš, nemaš problema ni na vašaru, ni na internet. Ja mnogi razumem, oni smatraju da je to najlakše zaraditi novac preko pesme. Pa pojeftiniš samo, jel da? Da. Samo pojeftiniš. One man show, to je sad. Onda uđu te vode i ne znam što kažu na neke, na njima samoznane načine, dođu do neke reklame, izreklamiraju to. Reci ti meni, pomenuo si reč reklama, jesi li ti ikad za neku svoju pesmu, tokom više nego poluvekovne karijere, ikad imao neki spot, neku reklamu, neki najavni džingl na radiju, na televiziji? Jel bivalo toga? Evo, naprimjer, to te prvi put prvi pita. Spot jer ja sam tamo bio pesmu, mnogo mali. Za pesmu Brzo živim. Tad, a to je bilo kad još? Kasnije, da, pre da, toga da. Ne, bili su spotovi, ovako, omot ploče se pokaže, samo slikanje negde uza zid i dve, tri sekunde na televiziji, jel? I gotovo, ništa drugo. Ali ja sam prvo da se neka radnja dešava, to je ono Brzo živim. Brzo živim, i posle toga su svi krenuli u te spotove sa nekim dešavanjima, sa radnjama. Ali meni je najveća reklama bila, uvek sam se oslanjao na to, kad snimim pesmu, da prihvate moje kolege, orkestri, pevači, svirači i onda to uđe u narod. I uđe u narod, uđe bravo. U narod. I bravo. To je pravi put bio za uspeh, za hit. Recept mi je bio to. Siguran sam da kolege moje to najbolje urade i izreklamiraju i znam da će ta pesma uspeti. A zašto Novica Negovanović izgleda ovako, da kažem, pun optimizma i posle svega što mu se izdešavalo u životu, posle svih estradnih bura i oluja, pa možda je odgovor u sledećoj pesmi koji daje recept, a kaže ko godine broji. Ja godine ne brojim, niti ću, ni te me se tiču. A si snimio tu pesmu? Snimio, jesam. I evo da čujemo kako je Novica Negovanović dramski donosi u mojoj emisiji. Slušaj, gledao sam te kako ti to... A mora tu donosiš, malo, mora tu da malo dramatke ba, što bi rekli ovi u Bosni, a? Malo dramatke. Da, malo glume, malo pevanja, malo i tako, svega pomalo mora da bude. E, ko godine broji, starosti se boji Novica Negovanović. Ko godine broji, starosti se boji. Pesma kao lek. Znaš šta, kad si ti doživeo da u jednom danu snimiš tri televizijske emisije, za tebe zime nema. Zato ćemo mi ovu emisiju malo da skratimo, malo će manje da traje. I sad ako ste mislili da ja u ovoj emisiji neću da pustim nijedan Novičin hit, grdno ste se prevarili. Evo, na primer, za sam kraj ostavljam pesmu Poseja deda tri le luka i sad će ko kaže, ali ti je to hit. Međutim, dobro, to je opet. Šta kažeš? Kažu da je luk zdrava stvar i da treba konzumirati u što većim količinama. Odaću ti jednu tajnu. To je prva pesmica koju sam ja naučio svoju mlađu ćerku.
uopšte, znači ne samo narodne muzike, nego sve vrste muzike, zato što sam i ja onako prilično verno uspeo da je skinem, sa svim onim tvojim, što bi se reklo, melanizmima, a priznat ćeš da je mnogo slatka pesmica. Jeste. I vrlo poučna pesmica. Jeste, kad si spomenuo tri televizijske emisije danas, ali moram da kažem, dobio sam jedan kompliment i to ne od bilo koga, nego pre toga sam bio kod Patrijarha. Ajde. Da, jednim povodom vezano za... Pa ja sam još više počastva. Za manastir. Znači ti si, evo sad ćemo to da kažemo javno, mislio sam to da ne kažem, da se baš toliko ne hvalim, ali dobro. Znači ti od njegove svetosti, Patrijarha Srpskog Irineja, dolaziš u moju emisiju. Tako. Upravo tako. I to tema je tamo bila vezana za manastir Pavlicu koji treba da se obnovi, a veoma je značajan i mnogo vekova star i tako datira još od knjeza Lazara. I tako zalažem se i na tom planu. Lepot. I pomažem i koristim ljude koji me znaju, poznaju, a Patrijarh je baš meni naklonjen, rekao mi je danas da me još uvek dobro služi glas i da ga to raduje i tako to mi je najjači motiv što kažem baš. Rode moj, drago mi je što širiš svoj detinji optimizam i na moju malenkost. Ovdje ćemo samo staviti zapetu. Dobro mi došao i uvek. Hvala ti, Gorane, uvek ću se rado odazvati kad me ti pozoveš, to mi mnogo znači. Bio je to legenda institucija srpske narodne muzike, gospodin Novica Negovanović, i kao što rekoh, posea deda tri le luka, a ako stignemo, pustit ćemo i još poneki hit. Pozdrav. Zemlje luka, deda se, da se krade nije. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.